I zdravo, sam Mislim Dule i danas ću da vam pokažem kako da delite internet sa telefonom na računar, tako da možemo krenuti. Prva opcija je preko USB kabla. Za početak priključite USB kabel na vaš telefon i na računar i povežete se na mobilnu mrežu na vašem telefonu. Nakon toga izaberete opciju što se tiče konektivnosti da bude USB tethering. Na desktopu ćete imati monitor da je povezan kao u LAN-u kada povezujete na vaš uređaj što se tiče interneta. I svakako sada imate pristup internetu. Druga opcija je opcija gde će vaš uređaj da aktivira hotspot opciju, tako što ćete vi da u mreže i internet da izaberete hotspot i da idete na Wi-Fi hotspot i da uključite opciju. Za ovo je potrebno da imate integrisanu ili neintegrisanu, zavisno se od vaše mašine, Wi-Fi karticu, gde ćete da izaberete uređaj. U mom slučaju to je ovo loading, tri tačkice i tu ćete da se povežete. Naravno, uvek stavite šifru. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali i vidimo se.